Da li će tebi, a ništa, evo. Postao sam Ronaldo jednom danu. Dobar Nije, tip. nije fakat sa šišu, Ronaldo. Pojenta klipa je, znači razlog zašto snijem ovaj video, zato što su me juče na streamu Vidi ga, jes se zapustio, bog te mazo. se vi isprozivali da imam užas frizuru, a šišao sam se kod mog brata, pa koji me je muž nakazio, tako da... Brate moj, svi koji se šišaju kod Panjkovića govore da ih je unakazio, ali bez zajebancije burazi i dalje. Ja razumijem da se šišaju kod njega jer im je ono baš dobar drug i sve. Ali brate, svi se stalno žale da je frajer unakazuje, brate moj. Koji kurac, bog te. da bih mu zvratio udarac, šta drugo uraditi nego otići kod konkurencije da ga lepo pošiša, a to je naravno jedan jedini Miksa Frizer. Vidjet ću danas na netu šta bi mogo da, kako bi mogo da me ošiša, vreme je da se misli nova frizurica, da se napravi dobra frizura i da je grmeti lajmo. Gledao sam neke frizure i realno, kako bi se ošišao? Pa kako je njemu simple sve tapija rade, moj dva montora, kamera mišta, statura završeno. A ja vam nešto napravio kod sebe, buras, ko da je ne znam ti šta, ko da sam muđa. Iskreno, se kao najpoznatiji čovjek na svijetu. Ovo, znaš, tako da, ovaj, kako se zove, najverovatnije ću se ošišati ovako. A realno, ko Kristijano, slične smo građe, Toma. To jeste, to je da li će... Jesi gledao ti mi će samo zadoniš? Stani, on će fakat kovaj Ronaldo, buras, what the fuck, ja konto ko najguzan, ono. Znaš da hoće... Jebete nam Baljković, malo da upadamo, baš sam uguđen da pozdravim Micu, a... Šta ima? Jesi spravo, znači ovo je gdje se naraste majke. Ja sam došao se ovišao, ako zove skoro sam se radio, više išao, ali prijatelj. Prevario? Tako da, došao sam i htio sam te pitanje, bi mogli da me očišaš ko Ronaldo, jer sam gledao neke frizure, ovo ono i ono, mislim da treba malo se osvježiti. Može, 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 sviđa malo pravilje, gore, to. Može, a? Može, brate, to je tu sve. Brat mi skinao bradicu sad, znači, znaš što sam porao brado, brate, da mi se sad krije pod brave, sad mi se odmah vratio pod brave, sad će opet svi u četu, brate, sam debeo i dalje. Kristijano, ne nosi brado, ne nosi. Ne nosi, brate. Jer ono, realno, ličimo malo i pogađi, mene je samo strah da nas neko ne pomeša. Znači, pa to biti original radio. Skinuli smo bradu, gore će vajda biti u vašem kjelica. Da, radiš sa nama. Ošišao ga k'onoga Ronaldo guzu, znate naš kak' onaj Ronaldo stari što je furao ono frizurcu. Samo naprijed imao. No, no, no. Ovo je kriminalno, majke mi dragi, kriminalno. Kriminalno, oca, mislim kao da mu je napravio pičku na glavi. Ala, Andra, mislim to pička na glavi. Gdje ti je to mrtvi? Šta mi Igore, da ostavam ovako da šiče? Pa bura za sve tako sigurno. Brate, sad ti original Ronaldo. Ne, sad ste dobro šišao na Ronaldo. Dođe da se neće smeti. Ja ne znam ko mi se smeo. Ti put je on legenda bio futbola, da? Ovdje da ostaje malo ispadu. Ma to je to, brate. Brate, imam jedan poklon za tebe, jer si prvi koji se šišao na Ronaldo. Majke mi, evo ti. Gde seriju, brate? Jel pravi? Ne, brate.
Do jaja, do jaja. Ti je zvani burazer. Hvala burazeru moj. To je to, sad sam. Šta je? Miška, vaće, prvi je Ronaldo, bate, prvi je Ronaldo. E, vaš, hvala ti puno, brate moj. Drago mi je, okej, okay, nismo planirali ovo, ali ispalo onako zanimljivo, bit će zanimljivo za stream. Inače streamujemo svaki dan na Trovu, Derić imamo 9 i na YouTube Derić, tako da ako niste već bacite sub i followujte, a mi se hvala i samo njemu gdje se nalazi. Uvijek, gospoda Stepana, 39, da, dođe. Tako, ko želi, može da dođe slobodno, hvala njemu, a mi idemo dalje, baš me zanimaš kad vidim kako ti ljudi da vjerujem na ovo. Idemo sad do čode da uzmemo karticu jer nema kamerman neozbiljnu karticu, grdit ćemo. Idemo da uzmemo kartić, ali ne znam da se ja vićaš više, sad će bude bukvalno live reakcija, ne znam. Mame, mame! Si sviđa? Ja mu rekao da ostavi, bre. Došlo do mesta razuma. Deli se na Ronaldo. Ovo ti stoji, ja mu rekao na Ronaldo i Cristiano ne šiš ovo. Gledaj, čode što ima ovi bradavica 100. A gdje si našao dres? Damo mi si našao dres? Damo mi se ima dres. Sjeri, do jaja te, dobro ti je priza, majke. Sve su tvoje zadanje. Znaš da prolazimo kroz grad i zgrade i ljudi će ovdje će nam u doveru. A niko mi si ulaz ono do jaja, niko neće priđe. Ja sam u šoku. Vidite, izbor su moj. Na kraju jebi ga malo iskupi, neću pokazujem cenu, ali svakako izložit ćemo ga, jebi ga da ne bi likovao na streamu. Kako izda, mi idem verovatno sljedeći nedelju u Zagreb, pa ako idemo s nekim ozbiljnim ljudima na sastanak ili nešto, da baš ne znam ovako da ih blamiram, tako da će još jednom novom i potrebnim kačket, tako da ću uzeti. Bili smo u shoppingu, realno našli smo jedan ok kačket i razmislio sam bio malo mnogo, mislim ono, imao bi para da ga uzmem. Ali ono što ću da kažem, ja ne nosim nikad kačkete, nosim glava, ne stojim mi baš i onda mi ono nema potrebe da vežem pare, ono da bi se gasirao. Sad je kačket. Da bi se gasirao, da, a mas jevi, to bi ono, okrenuo sam mi jednom, sjetili smo se čuo da ima drugara, neko ko ima 1000 kačketa bukvalno i on će me bukvalno pozajmiti na 2 nedelje, tako da hvalamo ako gleda klip. Da ne bacam pare, ne treba ni vi da bacite pare da bi se gasirali, okej. Okay. Nema potrebe da se gasiram, ljudi koji me vide po tržnom centru su ono izneverovali bukvalno, nego jebi ga neprijatno je malo da ih snimam u facu ovo ono da ne pravimo sranja, tako da snimat ćemo posebne klipove sad s ovom frizurom, držat ću nekih 2-3 nedelje, tako dok mi stoji ovako i onda ćemo dodemo dok ne za nešto vidjet ću neku vrisku i naravno stream, što je najbitnije, streamovat ćemo na Trovu gdje smo live svaki dan, djelit ćemo polo, imat ćete frizure. Bite frizura? Da. Dobro? Znaš ko se ovaj čuš? Ne. Okreni se ovaj. Ronaldo. Tako da evo, dobro je, nije loše, nisi sviđa se, nemoj kao se... Simona ne zna ko se ovako šišuje, a ima i dres, ne zna ni ko je Ronaldo. Ona zna za pravog Ronalda samo ovo. Simona za pravog, za krivog Ronalda. Ne zna ona za ovoga guz debelog. Jaj, kakav vratala, brat. Kakav je ovo, brat.